Pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo. U novom klipu mi ćemo danas igrati Minecraft preživljavanje. Kao što odmah možete vidjeti, iza mene je kakao bin. A sad, dok nisam snimao, ja sam napravio neku mini farmu za njega. I to sam prevršio. Te sada da pokupim samo ove lubenice. U današnjoj epizodi ćemo ići da kopamo i da tražimo dijamante. Najvjerojatnije se izazove današnja epizoda zove potraga za dijamantima. Sada, pošto smo već imali takvu epizodu i tek smo u 6. našli dijamante, ja sam dok nisam snimao, ja sam našao dijamante više. Sad samo da se ispraznim i da krenemo u I evo nas sada ja sam došao u onom našem rudniku. Sada, ovdje sam malo počeo da kopam nešto novo. Samo što je dobro. Napravim baklje. Tako. Sada idemo samo prvo. Ja vam neću ništa pričati dok kopam. Samo ću da kopam. Šta je sad ovo? Ja ne znam. Idemo sad tamo. Šta je sad ovo?
kopam već nekih 15 minuta, ali ništa. Nemamo baš sreće u ovoj epizodi. Samo da vidim to što čujemo lavu.